ima žena koje nemaju celulit. Od sada celulit nemam ni ja. Tiomukaze gel i Tiomukaze Forte krem su anticelulit preparati koji sadrže enzim mukopolisaharidaza, koji redukuje i eliminiše celulit, smanjujući obim mesta gde se celulit stvara. Eliminišite sve oblike celulita uz Tiomukaze gel i tvrdokoran celulit uz Tiomukaze Forte. Hemofarm.